Ivice, nastavljamo sa kreiranjem publike i kreiranjem look-alike audience, kako da jednostavno dođemo do prave osobe i kako da proširimo tu publiku kako bi došli do što većeg broja ljudi da vide naše oglase. Okay. Postoji jako, jako puno publika koje možemo raditi. Ja ću vam pokazati neke od ovih, samo neke od ovih, ali ono što je ključ ovih sljedećih 5 minuta je ukoliko već nešto radite. Dakle, ukoliko već imate određenu publiku koja je već kupovala od vas ili pokazala interes za neke vaše proizvode, ovo je trenutak sada koji je idealan za vas. Ads manager. U tome ads manageru imate opcije vaše. Ona izgleda ovako. Audiences, publike. Unutar te publike možete kreirati razne publike. I sad ćemo kreirati custom publiku. Dakle, publiku koju dobijamo od određenih stvari. Tu imamo sada 4 opcije. Ukoliko nemate aplikacija, nemate šta razmišljati o njima. Evo recimo, ovdje imamo engagement ili lead ad. Dakle, ovo što sam vam malo pripokazivao, lead ad. Svi oni koji su se prijavili vama na listu i oni koji ste, dakle, ovi ljudi koji su tu, ovih 61, ja ako odem sada tu i kažem lead ad, kažem, ok, gdje da to uzimam, Bureslavi, evo ga Bureslavi, svi koji su otvorili, ali nisu dali formular. Znači, svi koji su otvorili formular, ali nisu mi ostavili ime i mail, ili svi oni koji jesu mi ostavili ime i mail. I mogu tu kreirati publiku i njima se reklamirati. Znači, neko iz nekog razloga kliknuo na neku od mojih reklama, od onih slika, otvorio mu se formular, ja sam tražio broj telefona i recimo oko 30% tih ljudi ima namjeru, treba im, žele, ali su prekinuti ili su odlučili da će možda proba kasnije. Ja u ovom trenutku mogu odabrati svih njih koji su otvorili, ali nisu mi ostavili ime i mail i mogu se reklamirati njima ako kreiram publiku. Dakle, kreiram publiku i onda mogu boostat na tu publiku, poslat kampanju na tu publiku i tako dalje i tako bliže. Međutim,